Na Digitalku u Nišu razgovarali smo i o filmskoj industriji. Aleksandar Protić ispričao nam je kako je to odlučio da se drzne da napravi biznis od filma. Aleksandre, hoćeš ukratko da nam ispričaš svoju ludu avanturu i zamisli? Mislim da to nije... Hvala pre svega vama svima ovde na pozivu da pričam na tu temu. Ja mislim da nije nikako, kako ti kažem, ljudi kad su krenuli da prave filmove, vrlo brzo, mislim, Hollywood je napravljen kao biznis varijanta, nije napravljen da... Iz ugla Evropljanina, to smo konstatovali nekako. Da, konstatovali smo da iz ugla Evrope, pa dobro, mnogi prave biznis, nije sporno, ali mislim da ono... mislim da ono što na kraju naš moj omiljeni i mnogih, ono, Nassim Taleb kaže da su zapravo da je u filmu, da je biznis u filmu ono, neka vrsta Black Swan eventa. Dakle, nije nešto što je zapravo nema svoj kontinuitet i nije negde, ajde kažem, njegova osnovna, ovo je možda osnovna namena. Znaš, nego mu je osnovna namena nešto drugo, osnovna namena mu je, kažem, umetnost, kultura i onda možda čak, kažemo, na mjesto broj 3 u Evropi, neko povezivanje regiona, i neka agenda prosto koju sprovodi Evropska komisija kroz neko telo koje se zove Euroimaž, koje je zapravo krovno evropsko filmsko telo i tako dalje. I to je sve okej, i kao nemam ništa protiv da se tako radi, ali mislim da postoji ogroman prostor, zaista ogroman prostor da se radi na jedan drugačiji način. Kad vi nešto pokušavate na drugačiji način, onda naravno to ima neku vrstu reakcije. Ljudi, ta reakcija mahom bude negativna iz razloga što je uvek nešto što je novo, ima malo elemenata straha i tako dalje, ali to je sve normalno i prirodno. Nakon toga krenuo i da vas tapšu svi po ramenu, pa meni to još gore, ovo ti kažem. Znači, gore mi je bolje mi je kudi nego da me tapšeš. Ima ba male klinče neku pesmu, kada me vidiš, nemoj reći Jesse legenda, to je genijalno. Nisam očekivala tebe da ćeš citirati malo. Ja mogu da citiram šta god hoćeš, uopšte nije problem. U istoj rečenici Taleb i malo malo klinču, to sam ja. Primijetila sam Taleb, nisam htjela da te prekidam i zato što na prezentaciji tokom predavanja si zapravo spomenuo crne galebove, onda kao, aha, glabudo, izvini. I onda kao, aha, dobro, i sad kad si spomenuo Talebe, onda sam shvatila otkud ta konekcija. Hajde, ispričaj nam konkretno malo više o filmu. Upravo se ovih dana, dok mi radimo ovaj razgovor i dok teče konferencija, završava crowd investing kampanja. Završava se crowd investing, paralelno se malo i završava i film, znači nekako paralelno teku obe stvari. Crowd investing, ne znam kada ćete bi emitovati, ali evo, na dan kad mi razgovaramo, ostavilo nam, ja mislim, još 6 ili 7 dana do kraja. U svakom slučaju, šta si me pitala, sad sam imala stao mozak, pomozi mi sam. Da nam ispričaš ukratko šta je ideja filma. Pa ne, pazi, ideja filma onako zanimljiva, znaš, pazi, ti horror filmovi uglavnom manje više koriste neku istu matricu, sad, ali uvek je neki dobar horror film kad van te matrice ti negde malo, jeli, probaš da izađeš napolje. Tako da smo mi ovde imamo negde, ja mislim, jednu arhetipsku priču o dva brata. Priča o dva brata arhetipska kroz razne i religije, i mitologije i tako dalje. Ja uvek volim da ne bi mnogo spojilo u radnju filma, morat ću malo da krijem neke stvari, ne da mistifikujem, nego prosto ne mogu da prepričam radnju filma bez veze. Ali negde jeste, po meni, to neka Kain-Abelovska priča iz Starog Zaveta, ali ispričana konkretno u ovom filmu kroz staroslovensku mitologiju. Znači, kroz staroslovensku mitologiju i te neke, neki panteon božanstava iz mitologije starih Slovena, iz tog ugla negde ide taj neki flavor koji je drugačiji, koji ja mislim da sad nešto nisam siguran da smo imali prilike da gledamo u horror filmu. Mislim, ima taj ceo jedan podžanr etno-horror koji je najpoznatiji čuveni Midsommar, koji vjerojatno smo svi gledali, ali ovo nije Midsommar, mnogo više liči, recimo, neke filmove kao što je čuveni Witch, na primjer, ili tako nešto, ali sa tim nekim elementima, kažem, koji imaju s jedne strane jedan arhetipski sukob dva brata, a s druge strane imaju taj jedan staroslovenski moment. I ono što je isto vrlo zanimljivo, to je da, kažem, 15-20% dijaloga, možda čak i 20% dijaloga u filmu je na činiglovačkom
narječju srpskog jezika. Mislim da sam ovo lingvistički dobro rekao. I da ste snimali po Krpiratu, odnosno na Staroj planini, je li tako? Da, tako je, da. Tako je. Da, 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 da. Ono što je meni još interesantno, imali ste kast, ostatak je na engleskom jeziku, glavni kast je evropsko-makedonski, odnosno dve glumice su makedonski. Pa mislim, evropsko-makedonski, da. Da, zapravo dva glumca su iz United Kingdom, jedan je velšćan i jedan je baš pravi englez. Ali Andrew Howard je sad već imao holodičku karijeru, tako da on živi u Los Angelesu. Mislim, znam potom da sam u avionsku kartu business klase platio iz Palm Springsa za Beograd i nazad. Odnosno, Palm Springs, Beograd, Pirot. To je bila tvoja investicija, da. Jedno od. Tako da po avionskoj karti znam gde živi. Tako da on trenutno, mislim, on zaista puno snima. Mislim, neka pogledate njegov IMDb generalno i on našem promotivnom videu. Mislim da ljudi koji odu na ventu.rs će moći da vide zapravo te neke inserte u tom našem promotivnom videu i mislim on jako, jako poznatim filmovima, mahom kažem glumi neke negativice. U horror filmu vi nemate negativice u suštini, nekako svi su i negativci i pozitivci, nekako to je više stanje u kom se ne zna ko je ko, šta je šta i tako dalje. Tako da nije baš tipična dramska struktura u kojoj imate jasno podeljeno ko je tu pozitivac, ko je negativac. Hajde da pričamo o onom biznis delu, kako to izgleda. Dakle, ti si deo novca za snimanje i za sve ostalo investirao sobstvenog. Pa mislim investirala je firma, investirao sam malo ja privatno, malo firma, tako dalje. Da, i deo novca koji je u ovom trenutku prevazišao onaj minimum crowd investing, koji se razlikuje od, tako je. Zato sam zastala, koji se razlikuje od crowdfundinga, crowd investing, dakle ljudi investiraju tako praktično isto u tvoj, odnosno vaš film i prešao je na minimum. Jer si se pribojavao kao da li će, kako su tvoja očekivanja od takve vrste pribavljanja sredstava, hajde tako da kažemo, bila? Pa znaš šta, mislim da sam pogrešan čovjek da odgovorim bilo koje pitanje. Mislim, ja sad glupo reći da se ne plašim ničega, ali generalno kad je... Ali imaš neko očekivanje prema nekom ishodu? Nije bitno da li se plašiš? Pa, nemam pojma, mislim, stvarno, mislim da nisam relevantan sagovornik, zato što mogu ti odgovorim naravno na tvoje pitanje, ali nisam relevantan sagovornik u smislu savjeta za nekoga. Jer je moj savjet uvek i ono što ja radim, ajmo, ako bude neki problem, rešit ćemo ga usput. To je nekad dobro, nekad nije, naravno, i tako dalje. Ali ja mislim da smo mi uradili stvarno, što se kaže, tu ima Pupi negdje, mislim, neku izjavu, kaže da je najbolja stvar, otprilike, ako uradiš najbolje od sebe, daš sve od sebe, to je najveće moguće zadovoljstvo koje možeš da imaš. Tako i ovo, znaš, mi smo se stvarno jako, jako dobro pripremili, mislim da i kao pre svega, ne samo što verimo u projekat, nego on je zaista nekako na nekim stabilnim osnovama, dakle, nije samo što je, ne znam, scenario, casting, nego je pre svega i dobra sales kuća, distributivska kuća, dakle, koja je već negdje neka vrsta garanta svega toga. Sam dek koji je napravljen ima gomilu podataka koji nisu samo umetničke prirode, ima i toga naravno, ali ima i podataka finansijske prirode. I tu daista moram da se zahvalim ljudima iz BDO-a i pre svega Luki, koji je zapravo taj finansijski deo nekako spakovao nekako treba, nego zaista skoro do perfekcije. Tako da i ovaj pitch sam, video pitch koji nismo tamo htjeli da puštamo ovdje, jer kao ljudi mogu da ga vide kao od onaventu.rs pa će da ga pogledaju, traje ne znam, 3,5 minuta. Dakle, mi smo radili što se kaže, što se nas tiče, najbolje što smo mogli u određenom trenutku. Eto, to je to. A taj trenutak nije treba malo, znači je pripreman, pravljen, rađen u nekoliko mjeseci i tako dalje i tako dalje. I udobno je kako bih ti rekao, mislim da svaki čovjek kada nešto uradi, a da je siguran da je zaista dao sve od sebe, posto ovo da treba budem miran. Znaš, mislim... Sad kad si se bacio na ovaj način u vatru, će svaki sljedeći put biti lakše, da ti se osladilo, stari. Znaš šta, mislim, meni vatra bila najveće prošli put, mislim, znaš, kad smo radili Air Rising, to je bilo ludilo, mislim, to je stvarno treba budeš lud. Stvarno treba budeš lud, mislim, ovo već malo, i ovo isto malo treba budeš lud, ali malo manje. I znaš, ali kad imaš ipak na prethodnom filmu, mi smo ipak uspeli da napravimo neku vrstu proof of concepta. Znaš, tako da ovo je sad varijanta gde je naša ideja i želja, ajde da kažemo isto vreme, da ovo bude proof of concept za sljedeći korak, a to je zapravo da više onda se ne investira konkretno u jedan konkretan projekat, ili tako, nego mi sad investiramo u neki film, nego u slate. Dakle, da mi kažemo, ok, što je inače normalno.
da bi independent postalo, da bi independent zaista postao independent, ti prosto moraš imati dogovor sa nekim ili grupom malih investitora ili sa nekim ono malo većim investitorom koji će stati za tebi i reći ok, ti sad u narednih, ne znam, 5 godina imaš od nas da možeš da povučeš toliko i toliko sredstava, mi to naravno moramo da odobrimo, ali kao to je to, znači nama je cilj to. Znači to je negde, da kažem, neki sledeći korak koji priželjkujem posle ovoga. Dakle, znači, on je bio neki proof of concept da mi možemo da uradimo ovo, onda ti uvek treba još jedan koji će da potvrdi, ili tako? I sad kad svojme potvrdimo, ja se nadam, ono, posle ono, nekog festivala, prvo koji će nam uslediti i prodaje ovoga, da onda imamo sa ta dva primjera i sa nekim budućim projektima koji će biti na prezentacijama i na papiru, dovoljno materijala da možemo da napravimo neku slate investiciju. Koliko si naredne korake, odnosno ste naredne Da. korake sve isplanirali i to kako da se film isplati svima koji su bili investitori i tebi na prvom koraku, opet imajući iskustvo Edelezija? Pa znaš kako, pazi, to je sad ono u nekom trenutku jedna relativna matematika, onda postaje malo komplikovanija, onda postaje izuzetno komplikovana. Ja se trudim da ne ulazim u tu izuzetno komplikovanu, znaš, nego zadržimo te neke prve varijante, a to znači da ne snijamo filmove koji koštaju puno. Dakle, nego da se negde držimo, a da opet oni budu interesantni, zanimljivi, uzbudljivi i tako dalje. Znači, da se držimo neke kategorije, da kažem, između 350.000 i recimo 600.000 eura. Znači, da ostanemo u toj kategoriji. Onda sledeća kategorija bi bila da to manje više bude isto, ovako, ali da unutra ima šatačuvane neke glumce ovi koji su poznati. Mislim, poznati Andrew Howard nije sporno, ali koji su baš poznati. Znači, nekoga sa neke, kažem, A minus ili B plus Svidelo američki. mi se atačovani. Da, da, ba, ne, ja, Jasno mi je. meni je vrlo, znaš šta je problem? Problem je, ja volim pričati na srpskom, zaista, da ne koristim strane reči, ali problem je što meni prvi put u životu da me niko išta pita na srpskom jeziku vezano za film. Uvek si negdje napolju pričaš na engleskom i onda mi je jako problematično, tako da, izvinjam se. Jasno, sve okej. Ove, ali, tako da sledeći korak je da, ne znam, imaš neki cast koji te košta, ne znam, 500 ili 600 hiljada nečega i to je ono što Amerikanci vole da zovu, opet, nije srpski izraz, above the line. Ali below the line cost ostaje isti, znači trošak izrade manje više ne bi smio da pređe, da kažem, ne bi smio da pređe milijan. Znaš, a recimo ono u tom situaciji gde recimo sad imamo neke zvezde ti recimo uđu negde u pola miliona, na primer, i onda imaš film koji na kraju košta milion i po. Ali, on je onda već mnogo atraktivniji za distribuciju i taj neki return novca je drugačiji. I to su onda drugačije distributorske kuće, to su onda veći bioskopi, i, ne znam, neke ono kao limited theatrical release, zaista ne znam kakav je prevod na srpski, izvinjavam se ponovno, i ovi plus streaming i tako dalje, znaš. A onda, naravno, treća faza je već to, neki budžeti preko 5 miliona, 7 miliona, koja, ono, iskreno da budem sad trenutno, nisam siguran da bi baš želao nešto da ulazim u ovom momentu. Jer ja mislim da mora se prođe, ono, fazno. Da, Kako se kaže, da se koraci prođe. Pa odrastanja, da, jasno. moraju budu koraci drastični, definitivno. Mislim, meni svaki bi dao 5 miliona, bi rekao, ok, ja snimam 4 filma. Mislim, nešto kao, A ne a jedan ne jedan. megalomanski, jasno je, Pa da. da, znaš, tako da, eto, to je negde što se nadam i kao, i nam ne samo nadam, sad kao sediš kući pa se nešto nadaš, nego kao nadaš se i radiš na tome da se to desi sledeće. Podelio si danas sa publikom da si nailazio na podsmehe kada je kampanja krenula, da ste sada već većina njih, i to si sad rekao, tapšu po ramenu u poziciji koje ne baš ne uživaš, ali nekako si napravio probu, pokazao si je kao može i verovatno si nekim drugim ljudima koji nisu bili tako hrabri Pa znaš otvorio. kako, vidi, da, znaš, ali opet bi se vratio na prethodni film. Znaš, nama je negde bila ideja sa prethodnim filmom da kažemo, ej, vidi, može se snima sci-fi kao, ono, i da to samo dobro izgleda. Mislim, ne znam ko nije gledao, pozivam da pogleda, da nađe negde. Čak mislim da na YouTube postoji piratska verzija, brate, koju smo skinuli. Znači, stvarno lako naći ono. Znači, nema čak ni torrenti, nego ništa. Klikiraš, kucaš, Edelezi, Rising, YouTube, braćiš. Znači, to stvarno onako, naravno, uvek ima to svojih problema, da li ovamo, ovamo i tako da, ni to perfektan proizvod. Jasno. Ali je za jedan pionirski ovaj moment, to zaista fantastično. I deluje kao da je production value, ne znam, 5-6 puta veći nego za novac koji sinje, znaš. Tako da, kako bih ti rekao, kad gledaš čito sa biznis strane, da uopšte ne ulazim u umetnički deo, ako si ti u stanju da proizvedeš nešto, bilo šta na svetu, mislim, ono kako ti rekao, ako ti stane proizvedeš tu, ne znam, hajendu koju ti nosiš za 7 puta manje novca, a da ona je isto kvaliteta i da nije fake nikakav u pitanju, to je već uspeh. Ne, mislim, ako gledamo čisto s biznis strane, a onda na kraju dana,
Ako u sve to ide neki umjetnički aspekt koji je dovoljno dobar, onda mislim, to je to, mislim, proizvod je tu. Znači, ja sam zaista negde mislio da će nakon toga da više ljudi se ohrabri, ali teško je. Mislim, znaš i sama, mislim, znaju ono, slušalci, gledalci, šta god, da je zapravo ovde jako teško ohrabriti ljude na nešto što je novo. Na nešto što je novo i na nešto što, ajde, budemo iskreni i rizično, kako bih ti rekao. Znači, jer mi nemamo tu jednu, kako bih ti rekao, ono, američku, protestantsku logiku koja je meni jako draga, to je nije sramota da se nešto ne uspe. Znaš, ja sam imao neki biznis da sam slavno propao. Znaš, mislim, neki, ja sam za jednom trenutku imao svoj fashion brand, 10 godine. Koliko sam tamo propao, gledajte komiliće u pojačalu. Znači, kucate Aleksandar Protić, pojačalo, epizoda 160, pamtim broj, tamo sam pričao o tome 2,5 sata, kako se slavno propadne. Tako da, znaš, nije problem. Idem sad u Amsterdam na neku konferenciju koja se tiče nešto financija, koja me takođe zanimaju kao takve. Konferencije, knjiga se zove best, mislim nešto ovako recimo, best winner, loser za best winner, sad tako nešto, nije ni bitno, mislim, parafrazirao sam verovatno, ali to je to. Dakle, oni koji najbolje znaju da izgube, će na kraju uspjeti je dobio. I kad pogledate istorijat ovih silnih američkih, onih starih i novih preduzetnika i kapitalista i tako dalje, vi ćete uvijek u istoriji naći gomilu neuspeha. Dakle, jer to je prosto logično. To je prosto logično, mislim, ono kao koliko puta ono prva ljubav u koju se zaljubite bude vaša žena na I kraju. znači da radiš na nečem novom Znači, i da drugačije, mene da. odgovorim jedno pitanje, znači koliko puta, znači, bude nekad, ali opet je to Black Swan event. Dakle, ono što je pravilo je prosto moraju da postoje ono pokušaj. Pokušaj greške, onda neke male modifikacije i tako dalje. Dakle, ne sme da se bude ono da se čeka i ne sme se čeka. Znaš, nema čekanja za pravu priliku. Ono čekanje perfektne prilike. Znaš, svaka prilika mora da se radi. Znači, mora da se radi svaki dan, mora da bude u tome neki tim koji radi i čim se ukaže prilika da se kaže ovo je dovoljno dobro, hajmo. Znači, a ne da budemo perfektni. To perfektno ćemo da peglamo usput u procesu. Ako budemo čekali u startu da budemo perfektni, ja mislim da nikad nećemo izaći na teren da igramo tu igru uopšte. Mislim, znaš, to je ono, ali to je negde ostalo u nekom našem mentalitetu, nažalost, i mislim da je to stvar o kojoj konstantno se priča. Ali zaista, mislim, ne ovo, ovde se priča sve i svašta u konferenciji, ali mislim da, i na raznim drugim, ali mislim da fale te priče koje nisu ono i oni neki klasični motivacijni bullshit. Ovo možemo da pričamo, pošto nije na srpskom, znači, nego fale nešto, realne stvari, znaš, a to je, ljudi, nije problem, brate, propadneš, šta sad, ono, Bože moj, mislim, ono. E, imam ja za tebe kontrapitanje, kao što si me pitao za ovaj, Apsolutno. za ove venčanja i to. Koliko zapravo je zaista ljudi spremno da vrlo otvoreno, da kažem, da ne kažem ogoljeno, ovaj, govore na te teme? Pa znaš kako, mislim A da, koji govore jezik koji je ovde... ja mislim da ne toliko koliko bi bilo dobro. Mislim, bio dosta diplomatski odgovor, ali ja bih volio da ih bude više. Znaš, zato što, ali nekako poznavajući jako, jako puno ljudi u svom životu koji su ili na početku ili su već vrlo uspešni u svojim poslovima, a i čak i kada gledaš ovako negde, i ne samo ljudi ovde, nego i ljude napolju i tako dalje, uvek ima na ista matrica. Što je čovjek uspešniji, on je jednostavniji, otvoreniji i manje laže. Znaš, mislim, sve u redu, ono što bi rekli Amerikanci, fake it until you make it i tako dalje, ali to ponekad ume da bude predugo fake-a, kako bih ti rekao. Znaš, mislim da je najiskrenije prema, najpoštenije, ne ono sad iskreno, koga boli dupati iskreno, mislim, nego najpoštenije prema samom sebi, prema poslu koji se baviš, da budeš ono svestan šta znaš, šta ne znaš, i da ono što znaš uspeš da od toga napraviš nešto. A ne da pričaš o stvarima koje ne znaš i ne da se lažno predstavljaš, jer kad tad i ti i svi drugi ili investitori ili kolege ili saradnici ili šta god, svi ćete zajedno postati jedan jako velik problem. Ti si čovjek koji onako gleda, vizionar si, imaš pogled u daljinu. Gledala sam nedavno da je da IKEA uvela za svoje zaposlene, hajde da kažemo, neku ID karticu, kao ono
ovo vam je dozvola da možete da pravite greške. Aha, bravo, Ovaj, prešla sam. da li si, ono, u kojoj industriji u Srbiji bi prvo ti napravio kao te dozvole i rekao je kao, ne moramo da imenujemo, što je samo industrija, nije bitno konkretno. Inače, ovaj pogled odeljenja, to je Niško pivo, sinoć, tako da to, ovaj, taj pogled ima veze s tim. Ali, ovaj, ali u kojoj industriji bi imate pravo na grešku? Kao, ko bi najpre, recimo, ako sada govorimo o industriji, ne pojedinačno ili ne znam, kompanije i tako dalje. Pa ne, teo sad ti kažem politika, pošto je to isto industrija, ali, ove, ali ako bi politiku preskočili kao industriju, imate pravo na grešku, imate pravo na grešku. Gde misliš da je najrigidnija onako sredina? Pošto se krećeš u bar zadnju. Kako da ti kažem, mislim da je najrigidnija sredina, bar iz onog ugla da se nalazimo, to je zapravo sve ono što planira da bude kreativno. Znaš, mislim, sve ono što ima neki predznak kreativno, mislim da tu ljudi imaju strah od greške. Jer se plaša ako jedan put pogreše, da će onda neko reći, ej, ovaj nije kreativan, predstavljamo ga zauvek. Znaš, i mislim da bi tu trebalo uvesti to. Da. Ovo je sigurno. Znači, ništa sad. Tim nekim, kako to zove sad fancy? Kreativna industrija, tako? Ima taj izraz. Eto. Znači, u kreativnim industrijama. Ali bi da, to odlučno. Mislim, svuda. Mislim, znaš, ono, ja znam, evo ti mali samo primjer od dve rečenice. Ja znam kad mi dovodimo nove ljudi kod nas da se bavi zvukom i tako dalje. Ja uvijek kažem, ljudi, 24/7, ja sam uvijek dostupan, ja se tuširam s telefonom. Znači, kao, imam tuš kabinu i stavim gore telefon, ono vibrira, znači, ako neko zove, ja ću se javiti. Znači, nije uopšte problem. Znači, zovite kad god. Pitajte. Ovo i ovo ne znam. Ovo i ovo mi nije jasno. Šta da radim s ovim i s onim? Možda nekad ne mogu da se javim i tako dalje. Ali sigurno će svako dobiti odgovor. Jako velik broj ljudi u raznim industrijama koji su novi se plaše da pitaju. Upravo iz ovog razloga strah od toga da budeš obeležen i označen kao neko ko je neuspešan, kao neko ko nešto ne zna i tako dalje i tako dalje. Znači, ali kako može da postoji napredak ako sve znaš u početku? Znači, ti si već udario u plafon, a junior si negdje u nekoj poziciji. To, mislim, priznaćeš, nelogično je. Dakle, nemoguće je da sve znaš. Ja, mislim, ti, niko od nas ne znamo sve, ali tu smo da pitamo. I kažemo, ej, vidi, ne znam moje, ajde mi pojasni. Ili kažem, došao sam do određene tačke, hajde mi pomoći da dođem do sledeće tačke. Ili mislim da bi ovo trebalo ovako, šta ti misliš o tome? Onda mi ja kažem, okej, uradi tako pa ćemo vidjeti. Mislim, nemam pojma. Ili mu kažem, ne, nemoj to stivno, ne mogu biš vremena. Mislim, nema potrebe, uradi na drugi način. Tako da, mislim da generalno, i možda možemo samo da završimo ako nemaš više pitanja, mislim da generalno nama u 21. veku i ovom nekom ono, ludilo od informacija o kojima smo obhavljeni, fali prava komunikacija. Mislim da je komunikacija, odnosno, to nije komunikacija, ono što mi zovemo komunikacija, postala suviše jednosmerna. Možda dijalog zapravo ono fali pravi. A ne, komunikacija jeste u biti dijalog, mislim. Znaš, to je sad problem što sam i danas navikli da komunikacija može biti monolog. Ali nije, znači, samo je ono kao reč je tako da je zapravo komunikacija i mora biti dijalog. A danas je to zapravo, kako bih ti rekao, jedna gomela informacija koju ti klikneš, ona pređe na drugu stranu i s druge strane ono što ja volim nazovem saopštenje za javnost. Ja ću nešto ti kažem, a ti ako je moguće nema ništa da ne pitaš. I zato sam te pre ovog razgovora pitao, će mi samo da razgovaram. Znaš, i dobro je što razgovaramo, što nije, i što je to pitanje-odgovor i tako dalje. Ovdje sam čak i ja tebe nešto pitao u nekom trenutku, jer samo to ima smisla. Znaš, kako u životu, tako i u bilo kom poslu, da li on bio digitalni, analogni, ovo ili ono, mislim da na kraju danas je sve digitalno. Mislim, kao bit će smešno za jedno 5 godina da imamo, ne znam, digitalnu konferenciju. Kao bit će kao, da, a koja druga? Mislim, znaš, jer prosto to je jedna sfera života koja zapravo se obuhvata apsolutno sve. Znaš, tako da, eto. Ja bih tim završio, ali ako imaš slobodno. Imam još mnogo pitanja, ali za sad je to dovoljno. Idemo da kujemo plan za ove kartice za greške, ali tako to je red? Moji idu popim neku pivo. Hvala ti. Hvala tebi.